Anna, Anna, oh Anna, Berta, Berta, oh Berta. Evo jednog lipog vegetarijanskog umaka ala bolognese. Oh Carla, Dieter. Samo šta umjesto mesa mljevenog ćemo staviti crvenu leću koja je jako dobra za podizanje imuniteta u ovim zimskim danima punim prehlada viroza. Zato ćemo mi spremiti jedno jelo koje će biti super lagano, ali pratite kao i uvijek, zapisujte i sve će vam biti jasno. Anna. Prvo što sam učinila je da sam izrizala kapulu na male kockice i stavila maslinovo ulje i maslo, te ću to malo sad zažutit, a čim se počne malo krčkat, dodat ću izribanu mrkvu, selen i češnjak. Dok se kapula šufigaje, Roko će u sjecku dobro isjeckat češnjak i selen. Kapula već lipo se šufigaje i sad ću ja dodati ovaj isjeckani petrusimul i češnjak i mrkvu izribanu na dosta sitno, to je Tina ribala, baš je lipo izribala. Lass mich rein, lass mich raus. Lass mich rein, lass mich raus. Anna. Dodat ću samo malo bosiljka. Evo sad ću kad se ovo sve skupa malo šufigalo dodat jedno 350 grama crvene leće. Ona vam je zdrava kao i obična leća, samo je razlika u tome što se puno brže skuha. Tako da ću sad ovo izmišati. Zalit sa pomidorama koje sam s ovim malo znječila. I dodat ću jedno pola čaše pasate. Dodat ću origana, papra i malo soli. Izmišat ću i sve to skupa kuhati još jedno 20 minuta, a u međuvremenu ću skuhati špagete koje ćemo politi sa ovim umakom. Evo ga, ovaj vegetarijanski umak ala bolognese je gotov. Ja ću sad staviti to sve po manistri koju sam prethodno skuvala. I onda ćemo probati. Peter. Oh Peter. Lass mich rein, lass mich raus. Lass mich rein, lass mich raus. Lass mich rein, lass mich raus. Prije nego stavim teću na stol, da je napadnu, ja ću ovo probati. Odlično je. Bolognese su ipak bolognese, a ovo je jedna varijanta ako ćete bez mesa. Tako da jedite zdravo, zdravi bili i vidimo se sljedeći put. Lass mich rein, lass mich raus.